Danas smo impresija je bio vrlo dobro. Je dobro da mi smo bili ovdje. Da, nama je u stvari jako drago da dođemo ovdje, ali kao što smo pričali sa ocem Nikolom, jedan neslavan događaj koji je nekako osvetlio celu ovu jako važnu lokaciju za našu istoriju i jedno jako simboličko mesto na kojem smo, evo, mislim, potreseni smo i emotivni u odnosu na sve. Ali mi smo sadali se tamo. Pa da, mi smo jednostavno imali tu želju da dođemo i da nekako da pružimo podršku i nadamo se da ćemo uspjeti da damo sve od sebe da se rasveti i ovaj događaj i prosto da se održi ovo mjesto koje je jedno veliko spomen obeležje naše istorije, našeg naroda. Kada ste čuli za ovaj događaj, kako ste se osjetili? Da ste kontaktirali možda neke institucije, nadležne službe? Pa mi smo se javili odmah ocu Nikoli i prosto smo hteli da vidimo da li je uopšte to istina, znate, sad sve u medijima što se čita i jedna vrlo neprijatna situacija, pogotovo sad kao da je u kuću neku vašu ušao i negde uzeo nešto što je vama važno, to je sad pitanje kako će da se istraga nastavi i šta će se desiti. Nadamo se da ćemo doći do tih jako važnih stvari jednostavno da postoji neki trag, nadamo neki razlog. Ovdje sam, ja radim mnogo, ja imam mnogo posao, ja imam živimo u centru Beogradu, kad naš sin Stefan ide u vrtić i nekako smo, kao da smo nastavili neki tok, kao da nije bilo tog nekog odlaska, nego jednostavno smo se vratili kao svoji Sada ja učim srpski, ja imam tri čas svaki nedelje I napredujete. Napredujete, da. Ali polako. Ali sigurno, da. Da li je to bila vaša želja da vaš sin se rodi u Srbiji, da odrasta u Srbiji? On je rodio u Srbiji. Da, znamo. To je pa i zajednička i prosto neki logičan nastavak. Da. Evo i sad ovdje smo, volili bismo da i sad i on se nadam tu bi on trčkaro, ali sigurno je to važno za nas, za naš narod i sutradan za njega, jer će on kroz knjige istorije i kroz sve nas i kroz nas roditelje da uči o svom poreklu, kao što i svaka deca, mislim, to ovo je sve, svačije poreklo, i vaše i naše i tako. Želimo vam eto puno uspeha, da Stefan raste, da ostanete u Srbiji, da ponovo dođete u Veliku Planu, u Radovanjski luk, naravno da naš sledeći susret bude povod za neke lepše razgovore i da ovde, eto, napravimo zaista je ovde u Radovanjskom luku jedno spomen obeležje za koje će čuti čitav Balkan, čitava Evropa i svet. To bi bilo jako, jako lepo i nadamo se da ćemo doći u tom boljem i, da kažem, srećnim okolnostima. I dolazi od Stefana. Sa Stefanom. Hvala.